Za njega kažu da kontroliše nivo holesterola, ali i da ima mnoga druga lekovita dejstva. Ako želite da čujete koja su u pitanju, ostanite sa mnom, a vi pratite kanal. Maslačak sam videla juče da je procvetao ispred mog dvorišta u procepu betona, a tek je polovina februara. Ovo je praktično jedan od prvih vesnika proleća je i veoma lekovit. S obzirom da sadrži dosta vitamina A, C, E i K, kao i male količine vitamina grupe B. Sadrži inulin koji predstavlja vrstu vlakana koja je jedna od najznačajnijih supstanci koju sadrži maslačak i zbog njegovog prisustva u maslačku on podstiče normalno funkcionisanje sistema za varenje kao i prisustvo dobrih bakterija u crevima. Ima antioksidante, supstance koje sprečavaju starenje i oštećenje naših ćelija. U ovom slučaju to su beta-karoten, flavonoidi i polifenoli. Kao što sam na početku pomenula, utiče na normalno održavanje nivoa holesterola i triglicerida, a shodno tome i održavanju nivoa šećera u krvi. Takođe, maslačak ima protivupalno i detoksikacijsko dejstvo, tako da pomaže našoj jetri da lakše i bolje funkcioniše. Tu se naravno nalaze i druga dejstva koje se još uvek proučavaju kako deluju na ljude, a među njima jeste i ono na sniženje povišenog krvnog pritiska kao i antikancerogeno dejstvo. I ono što jeste još zanimljivo kod maslačka jeste da se mogu koristiti bukvalno svi delovi ove biljke u lekovite svrhe, ali naravno da se o načinu primene i količini koja se unosi u organizam treba prvo konsultovati sa stručnim licima. Drago mi je što ste i danas bili uz moj video i što podržavate moj kanal da bi dalje napredovao. Zapratite, lajkujte, delite i komentarišite videe. Kliknite na zvonce kako bi uvek bili u toku sa novim videima na kanalu i naravno pogledajte i prethodne o lekovitim svojstvima naše drage prirode. Do sledeće nedelje, živi i zdravi bili!